Gospodine Đuroviću, dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušalcima i gledalcima. Ono što sam odmah u startu, na početku razgovora, želeo da vam kažem, da još jednom izrazim izuzetno poštovanje prema vama, prema vašoj karijeri, prema čistoti u ponašanju, svega onoga što ste činili za srpski i jugoslovenski fudbal, i da sam vas kao takvog čoveka zvao, da tako kažem, u pomoć. Ja sam napisao naslov na portalu: zaustavite fudbal u srpskoj ligi, više nema igre. U toku je nova igra koja se zove prevara. Šta kažete vi? Pa bojim se da nije ništa novo. Tih prevara i takvih igara je bilo i do sada, ali sad nam pokazuju moćnici da mogu sve, kakva god je situacija, koliko god je protivnik možda kvalitetniji, pokazuju nam da imaju snage, da imaju moći, da mogu sve da rezultatski urede onako kako su zamislili i kako im odgovara, što je pogubno za fudbal uopšte u svetu, a posebno za naš fudbal koji danas samo baca senku na dobro i na fair play ponašanje iz dana u dan. Ono što je potpuno jasno, kada je vaša ličnost u pitanju, vi više niste u srpskom fudbalu, niti vas ili vas retko zovu da komentarišete. Opasne, postoje mediji na kojima sam persona non grata. To mogu odmah, to se tačno vidi, na kojima nikako nemam ja pristupa, jer oni to više govore o sebi nego o meni, jer oni su, to su mediji koji žele da čuju onu istinu koja samo njima odgovara, ali u stvari medijima bi trebala da odgovara prava istina, već ti naši mediji su u službi nekih drugih, odakle se finansiraju, odakle opstaju, odakle putuju novinari bez troškova za redakciju, i onda je to ono što nama, što donosi, što nema, što kod mene kuši želju da uopšte radim u našem fudbalu, jer naš fudbal je postao prava kaljuga. Vi dobro znate da se novinarima plaćaju putevi, da im se plaćaju godišnji odmori, da im se plaćaju avionske karte kada treba da idu na pripreme sa ekipama. Dakle, oni, kao moje kolege tu u okolini Pirota, ne smeju da napišu ništa drugo, čak ni datum koji je, dok ne pitaju predsednika kluba. Pa pazite, meni je žao tih ljudi, jer oni imaju jedan ozbiljni problem. Kada redakcije su danas slabo situirane, nemaju sredstava, i onda redakcije šalju izveštača. Sad idemo pod pretpostavkom da i među njima ima ozbiljnog izveštača koji bi hteo objektivno da informiše o stanju u klubu, o igrama u tom klubu, uopšte detaljima koje bi sportska javnost trebala da upija, i koji, to su informacije koje bi trebala da interesuje našu sportsku javnost. Međutim, klubovi nezadovoljni ponekad izveštavanja, klubovi jednostavno redakciju pute poziv, ne može više ovaj novinar da izveštava, a mi smo snosili troškove, a ne redakcija, nego zamenite ovog novinara i dajte sledećeg. I na taj način klubovi imaju apsolutni uticaj na objektivno izveštavanje, i tu ništa nije novo. To ptice znaju da svaki klub na pripreme kada pođe, vodi ovi moćni redakcija, ovi slabiji klubovi, slabiji, kad kažem slabiji, finansijski potencijal, finansijski je slabiji, oni jednoga ili dvoji su, a ako ti izveštači ne izveštavaju kako odgovara ljudima iz kluba, čelnicima, stručnom štabu ili nekome, da sad, bilo kome, osobama koje odlučuju u klubu, za te novinare se traži zamena, ne mogu da putuju, ne mogu da izveštavaju, a onda redakcije kod nas valjda rukovode se time da im je bitno da neko izveštava, povinuju se i padaju na kolena i urušavaju ono za što se vi, gospodine Paunoviću, borite, i one ostale kolege s vama koje su pre neki dan od NUNS-a ostvarile određene nagrade, i to je lepo, ali postoji one druge nagrade koje se volšebno dele, ali koje ne trebaju nikome. Ja sam jednom rekao, te sve nedobijene nagrade od one druge vrste
ljudi su dobile na svojoj vrednosti tek danas kad vidim ko to te nagrade dodeljuje, ne govoreći o vašim nagradama koje ste vi od NUNS-a dobili pre neki dan. To je ipak jedno priznanje vama na odvažnosti, na hrabrosti. Tu su bili i ostali novinari, da ih ja ne promovišem dalje, ali nažalost mediji kod nas postoje tako, preko noći se rode, kao što se i klubovi preko noći rađaju. Preko noći se pojavi neko u nekom klubu koji nije postojao uopšte, pa 2-3 sezone postoji na visokom nivou, a onda odjednom nestane, nema ih nigde. Vi danas u Vojvodini nemate ni jedan Proleter iz Zrenjana, ni Vrbas, ni Kikinu, ni Crvenku, ni Radnički Sombor, ni Srem i Sremske Mitrovice, ali zato imate neke nove klubove o kojima niko nije znao ništa do skoro. I sad se odjednom pojavljuju neki novi klubovi sa novim financijerima koji kad se izanaliziraju ko su ti novi financijeri, na koji način financiraju, ili su ljudi iz državne vlasti, ili su ljudi iz privrede koji imaju privilegovan status kod mnogih bitnih javnih preduzeća, odakle se na kraju crpi. Vi od privatnika ne možete da uzimate novac i da za posao koji ne vredi ni deseti deo naplatite destostruko više ili stostruko. Ali od javnih preduzeća možete. I tu je taj začarani krug i tu se to konstantno pojavljuje, taj problem koji niko i ne može da reši, a i ne želi. Sigurno da nema ili da nije bilo čoveka u Srbiji koji se nije divio Draganu Džajiću. Ja sam njemu i Branislavu Nedimoviću pre neki dan poslao otvoreno pismo. Adresa je potpuno tačna. Taj mail su mi tri puta vraćali u smislu da kao nije stigao. Vi kao čovjek iz fudbala, pretpostavljam da pratite šta se događa u Srpskoj ligi. Timok ispada, gradili su stadion. Loznica ispala, gradili su stadion. Vi ste mi lepo napisali, Dubočica juri prvu ligu i gradi se stadion. Kako vi, kao čovek iz fudbala, gledate ovo i kako bi vi da ste kojim slučajem predsednik fudbalskog kluba Radničke Pirot reagovali? Pa znate kako, borio bi se da sam predsednik fudbalskog kluba Radnički, borio bi se kao i vi za neku pravdu fudbalsku, ili bi digao ruke od svega u jednom trenutku kada shvatim da je ta borba neravnopravna, da je to borba Davida i Golijata. Jer vi sad kad pogledate, mi gradimo, prvo se treba stvoriti da postoji tradicija u nekom mestu, kako to taj Zrenjanin, ta Kikinda, ta nisu mogli da dobiju stadione, nego odjednom dobijaju ova mesta. U Loznici, kaže mi prijatelj koji je ljubitelj fudbala, od 22 igrača nema ni jednog igrača iz Loznice. I Loznica ispada iz drugog stepena, a gradi se stadion. Timok ispada iz trećeg stepena, a gradi se stadion. Dubočicu po svaku cenu moraju da ubace u prvu ligu da bi opravdali to svoje građenje stadiona, iako bi ja moralo bi negde da, bez obzira na to da je opšte dobro graditi stadione, ali treba i graditi tamo gde ima i sporta, nemojmo samo da gradimo u prazno stadione, tamo gde mi zabodemo, gde nam je stranački dobar lojalan pripadnik i tamo ćemo to graditi. Tužno je to što se dešava. Na utakmicama tih timova bude po 50 gledalaca i vi nam suveravate da gradite stadione, da će to biti po ugledu na Evropsku uniju i tako dalje, po standardima UEFA. O tim standardima mi pričamo, voleo bi, vi ćete se sigurno kao novina time baviti, da posle 2-3 godine poseti neko te stadione i da nam pokaže sliku kako izgledaju ti stadioni posle 3 godine. Gospodine Đuroviću, za kraj, bili ste cenjeni fudbalski sudija, instruktor, pretpostavljam da ste videli, ja sam vam slao, kako se sudilo u Popovcu gde je Radnički poražen, kako je taj isti dečko sada delegiran da sudi ponovo Dubočici. Da li imaju obraza ti ljudi koji delegiraju sudije? Ne, nemaju ni malo obraza, jer ako je već obavio jednu, oni sad nemaju, tu ne postoji više mogućnost za popravni ispit.
nego je jedna utakmica, jedan kraj. I ne smete, ne žele da, oni ne žele da rizikuju, obraz ih ne interesuje, obraz je mala cena za njih, samo da se ne propusti ono šta im je želja da ostvare, a to je da Dubočica uđe u viši stepen. Možda u toj Dubočici postoji dobrih radnika sportskih, bilo je fantastičnih radnika u vreme kada sam ja sudio i ja sam prijatne uspomene nosim iz Leskovca. Pre 30 godina je bila jedna bitna utakmica za Dubočicu za ulazak u viši stepen. Verujte mi, ja sam se, to su jedne od retkih lepih trenutaka za sudije fudbalske, jer to one, sudije su uvek krive i kad su u pravu i kad nisu. Bilo je 10.000 ljudi izgubili s kući utakmicu od Čukaričkog, a bio im je dovoljan bod za ulazak u viši stepen. Ja sam doživio da su naplopzom ispratili. Najverovatnije sam i ja dao doprinos tome. Ali je to strašno koliko više ne prezaju ni od čega da sprovedu to. Najbolji vam je primjer. Vi ste rekli da ste slavni Meili Nedimoviću i Đajiću. Pa vama je, videli smo svi kako se odigrala ta bitka oko izbora Vidića za predsjednika Fudbalskog saveza. Sve to govori o nama. Ne govori to o nama, kad kažemo o njima koji to organizuju, ja i vi, to sigurno nismo tome dali doprinos, ali doće jednog dana, doće valjda i neki normalni Vidići da mogu da sednu i da podignu makar u... Za kraj moram da kažem, pretpostavljam da i vi tako mislite, niko nije protiv ili da se određuje da li će Dubočica ili Radnički Pirot da uđe u viši rang, neka se igra fudbal, neka se igra pošteno i onda kapa dole ekipi koja je najbolja. Na ovakav način da se premiraju protivnici, kao navodno to je dozvoljeno, da se igraju trening utakmice za bodove, da Đorđe Anđelković pokaže 6 kartona, crveni karton Radničkom i svira penal, sve zarad toga da Dubočica bude prva. Ima li fudbala? Pratit ćemo mi tog sudiju, najverovatnije će on brzo napredovati i dalje, zato će biti zahvalno za ono. I onda je on stalno u radnjama njihovim, mora da ih sluša, mora da se povinuje njihovim zahtevima, jer to što oni tako zaduže sudiju iz nižih kategorija, u nekom začetku njihove karijere sudijske, ti tragovi ostaju do samog kraja, oni su večni dužnici. I ja kažem, meni je žao što se ovde, svi smo nekako očekivali da će Vidić kao fudbalsko ime doći na čelo saveza, ali tu je izgleda mnogo bilo interesa drugih, pa nije imalo želje da nam Vidić dođe na čelo organizacije, jer je Vidić poznat kao fajter, kao beskompromisni borac i ne bi dozvolio da se radi ovo što se radi. A usput Vidić je samo, eto tako, ima i kontakte u UEFA-i, puno bolje od svih zajedno od sada članova Fudbalskog saveza Srbije. I tu je taj problem gde oni, koji oni ne žele da vide, vide ga, ali ne žele da nam pokažu da postoji taj problem. I to je ono što sputava ovu zemlju koja je uvek imala talenta u fudbalu, da će sve niže i niže da pada. Pustimo mi ovu priču što je Zvezda otišla direktno ove godine. Pa mora jednom u 50 godina i Srbija koja je davala dobre klubove da dobije jedno tim koji će igrati. I ja se bojim da će to biti samo ove godine i da će se na tome završiti. Jer ne možete vi to, to je način kako mi funkcionišemo je ispod svakog nivoa i to se sve loše i povučeni potezi se plaćaju, ako ne na mostu, onda na ćupriji, gospodine Paunoviću. Gospodine Đuroviću, mnogo vam hvala. Hvala vam za podršku fudbalu pre svega i hvala vam što razumete našu borbu da se fudbal očisti od svake prljavštine i da igra, da fudbalska igra živi dalje. Tako je, ićemo do kraja, borit ću se koliko ja budem mogao da dam doprinos da se tu nešto makar malo popravi, ali bojim se da će nam mnogo i mnogo vode trebati taj brlog da se očisti. Mnogo vam hvala i želim vam svako dobro. Hvala i vama sve najbolje. Prijatno.